Na podršku sportskim organizacijama i klubovima, gradska uprava planirala je da ove godine potroši 245 miliona 660 hiljada dinara. Sredstva će biti dodeljena putem javnog konkursa. Raspisana su dva poziva, jedan za dodelu novca programima sportskih klubova koji mogu da steknu status izuzetno značajnih, odnosno onih koji pripadaju prvoj kategoriji sportova ili se takmiče u najvišem rangu. Drugi je opšti i odnosi se na programe svih klubova i takozvani sport za sve, decu, rekreativce, osobe sa invaliditetom. Prema rečima Zorana Kuzmanovića, pomoćnika načelnika za privredu i sport, dodelno novca biće transparentna, a na klubovima je da ponude što kvalitetnije programe. Na njima je da dostave kvalitetan program koji apsolutno će biti finansijski podržan, kao što to je bilo i u prethodnim godinama. Koliko će takvi biti, vidjet ćemo kad bude završen prijava, rok koji je 15 dana od dana objavljivanja javnog poziva. Niko neće biti sigurno privilegovan, vodit će se računa normalno o vrhunskom sportu. I trošenje dodeljenog novca biće strogo kontrolisano, tvrdi Kuzmanović. Kako objašnjava, pravilnik usvojen prošle godine podrazumeva da se već pri potpisivanju ugovora o dotaciji klubovi obavezuju da redovno dostavljaju izveštaje. Svaki klub ima obavezu da do 5. mesecu dostavi ne samo narativni izveštaj o utrošku sredstava, nego čak i račune koje pravdaju ta sredstva koje su im preneta za prethodni mesec i da je to bukvalno uslov da bi do 10. mesecu podneo zahtev za apropriaciju za taj mesec. Čak smo negde polovinom prošle godine uveli bili praksu da pri dostavljanju izveštaja, odnosno dostavljanju zahteva za sredstva u tom mesecu, dostave takozvani troškovnik. Gde će te pare biti utrošene? Obavezne izveštaje kragujevački klubovi su u 2012. redovno podnosili, kažu u gradskoj upravi. Prošle godine oni su na raspolaganju imali isto novca, odnosno oko 240 miliona dinara. Ova sredstva raspodeljena su na skoro 40 klubova, među kojima je bilo oko 20 njih sa statusom od izuzetnog značaja.